dobrodošli, odmah da vam kažemo, mi u specijal. Zašto? Zato što je ovo trka, razumiješ? Ovo je trkenzi, bitenzi. Šta? Ovo je ta, jel? A pa to je ta trka za specijala. Ovo, čujte onda video jer ne znate šta će kate. Mislim, šta, ja to. Dobro, malo je se zezno, ali nema veze. Što je najjače, dobrodošli svi u trku sa kamionima. Ili ti ga sa vatrogasnim vozlom. Znači, ide kamion. Eto, poraz, pa to ti je to. Razumiješ? E, sad, Impe, ovo ovdje što vidiš. Razumiješ? Ovo je dobro, gdje mi moramo stići? Pa vidim ja tamo, ima svega, ja bi rekao. E pa to ti kaže. Gas, gas što ne. Šta gas? Gas! Šta gas? Kaka požar, Roki, gdje ti zoviš slep službu da mene izvlače odavde? Pa moram restartat. Pa ja moram ovdje restartat, Roki, šta će biti kasnije ako je ovo za restarta bilo? Ne vezi, ljudi, vi lajkujte video, dajmo jedno 10 lajkova i nešto ste lijeni što se tiče komentara. Znači, ostavite komentar ovo ono. Znao sam da će za mrtvići. Ne treba tu, jel da? Nisam, što je najveće, nišao za to. Nek sam išao ono gdje me put vodi. Refleksno si tražio put, što se guru, neko kako ovo moje vozilo brže. Dobro stil. Dobro stil. Beži vam, beži! Vidio sam brži. A gdje ćeš ovamo? Ovamo treba, evo. Ajde, sad ćeš ti prođeš. Ljud napravili, evo vidim pe. Dođeš ovdje do ovog čuda. Lagano. Mogu ja sam? Evo uzao treki, može sam gas. E, Impe! Zapeo sam šone. Šta je ovo jebala, ne? Impe! Ja sam mislio da ćemo mi ovdje ob pantu ovo. Koliko je ovo, druže, ovo će potrajati. Smarta! Inače, ljudi, smart u GTA 5 se zove panto. Znači, ali nema izgleda od smarta ništa ovdje. Smart je bio na početku. Nikak. Kak ti ide? Ne ide, ne šta? Jevoj, majko moj. Gdje me udari, molim. Nešto zapeo, eto ide. Kako ide, udar me. Idi govete. Jesi to prešao iz prve mater? Jesam, nisam. Jel moguće ovu? Pa sad se zaleti, brate, iza tamo. Ja, kak sam išao zaleti. Jel moguće ovu? Juju. Dobro je, ljud, tek se zapijelo ovdje, a ovo je tek početak. Nešto se mi lož, brate, mi... Ma jas, ljudi, a ne mogu ja ovu preći. Ne, ljudi, kako smo krenuli, znači, s njim trkama, ja nisam... Ja sam jednu trku dobio. Dobro, ali vidi, jedna stvar, nije treći čak moji. Ha, dobro je. Proto, ja i ovo ispravio uspio. Trebaš samo znat da se zaletiš. Pa to tka, ma lagano je ono bura, samo što ja ne znam više igrat ovi trk. Ne! Hop! Spašavaj! Dobro je. Sreća, samo ovo dugo govno. Jao. Vidi ga, vidi ga. Dobro je. E, ovo sam iz prvi prešao bar. Još i bog, ove da trebam sad past. Uvijek, dobro je. Direkt na mene. Šta je ovo, Vajmpe? Ne znam šta je ovo, šta je ovo, Šone? Čuća se. Mislim da od ovog nema teoretske šanse. Ovo ne, ljeba. Ma ide, brat. Ide u more. Evo ja prešu. Buraz, kako zba prešu, šta veći zalet ufat. Ne znaš one šta ti je, brat. Veći zalet ufat. Evo i ovo prešu. Ne znam me igrat ba Impe više trka. Samo da zaleti od ozdoga, od ozdoga. Dude, nekad sam znao igrat ovi. Od ozdoga, sam još dol niže, niže i onda. Ne, rano si, brate. Rano, brate, vidi koliko imaš prostora i ti ga toliko rano zapneš. Ne znam igrat, ljudi, brato! Aj majmuna, a ljudi... Bojim se, i ovi GTA 5 trke što sam znao igrat, to je to. Voz dole, voz tako, od osnovu, od osnovu, bravo, bravo, bravo. I sad, kako to ide, tako i ti ideš, i gore što više, eto. Evo ga. Eto, vidiš, pa sve mu moram ja. Pa ja, pa stač kad ja ne znam, bova. Stač kad ne znam. Vidi udar, uznam. Nisam znao da i ovo ima. Ja mislio ucrtan znak ima. Dobro je, super, tu sam! Ljudi moji, braćamo, ja s njima igram trke. Ljudi moji, brta, što s njim ti igraš trke? Što ti sam ne igraš? Ne znam što sam ne igraš. Ozbilj. Oj, gledaj sad koliko se ču. Sad sam brzo. Sad si brzo, ko munja. Ko munja. Sad ću preleti, izleti. Mislim da si izleti. I ja mislim. Dobar! Ja sam. Ništa, ajde dalje. Nemoj toliko da ideš ina. Ne mogu ja, brate, polako. Ne mogu ja polako. Znači, malo ranije izletiš. A ranije izletiš, razumiješ? Tu ranije, gdje ću ranije, Roki. Rano si vidiš, to ali ne vezi možda. Gdje je rano, ba isto uradio što imalo prije. Pa nisi malo prije si bolje. Ba isto. Sad ranije izleti. Evo ovdje ću. To, vidiš kako ti znaš. Sad odem malo vamo. Dobro si ti meni pomogu. Debala maks odatle, možda bi prešao što je najgore. Ja sad restartujem, ako sad isprve ne peđem, gledaj sad ovo. Al ne znam, Impe igra trke, ja budalije čeka. Pa znam. Pa et, pa šta onda tu sad razumiješ, sad ti imaš sad tu. Ti ne znaš, nego ti to misliš da ne znaš, placebo efekat. A to je, aaa.
Misliš da je tu? Aha, ma ja šta je nego, eto prešao sam. Ne govore. A ovo neću završiti do Nikolj dana, 19. decembra, ljudi moji. U, evo ja sam preletio, ko onda ti što si preletio? Pa što ti, a ti si uzao checkpoint ili? Nisam, brate. Pa što nisu, budali? Pa jesi ti retardio? Pa, hoću da se vratim da vidiš kako znam. Impe, bolan, trka je tek počela, buraz. Pa, i ako ne vjeruješ, vi ćeš posla šta te čeka. Mislim da ovo treba neka, malo ovako. Tek počela, eto, prešao sam. A ja? Pa, normalno. Viš da znaš. Evo, pa... To ne, smeće, ne možeš vjerovat, smeće, ljudi. Evo ja prešao. Ne, ne, ovo je smeće. Ali kako spao kad se dobro došao? Ovo je smeće, buraz, neopjevano. Brate, orbi, ne ti je razumiješ. Udari za njim točkovima, baci me 3 metra iza. Pa gdje ćeš, jer se retardira. Idi vod sad, nemojem tu zmetat, gdje šta? Evo, da ti pomogne nakon. Nemaš mi šta pomoć. Bravo, majstri. Ja sam izletio. Ne mogu ni ja pomoći. Ovdje meni Bog ne može pomoći. A, ljudi. Ej, ja ću stati ovdje sa strane. Evo, uzim checkpoint. Ej, bari mi je dan izli checkpoint. U slučaju da ti treba, znaš, zid neki, tu sam. Ne skiraj se, zvaću ja tebe. Zvaću te, a ti sam igraj, vjerujem. Meni gore je tu kad ti stojiš. Neka vidi ovako da te čuvam ja zid moj. Ja je pa, ovdje su trike koji pomažemo jedan drugom konju. Ne, govora što su trike koji pomažemo jedan drugom. Evo. De, pomjer se konjno, ti sam pomogao sad meni da padne. Molim te, pomjer se, vidi ćeš da šprič. Idi, Impe, idi završaj, nemoj me nervirat. Stani, moram malo više zida da napravim. Bora, ljudi, ja znam da ovo vama nije zanimljivo ovakav, što da radim ja sad? Gdje ovo nije, ovo je najzanimljivije. Nije ni meni, ma meni nije. Evo Pip, gdje je Pip? Nema Pipova, evo sad sam prešao. A bravo, ja, pa morao sam iz 10 pokušaja. Pa nema, ti si profesionalac. Ma pa da te nema, trebalo bi te šone, izmislit, pa trebalo bi te skopirat. E, dobro, tu možda, molim. Da vidimo, sad džep padamo na kojem sljedećem smeću. Šta je ovo, brate, ovdje strelca govori da idemo desno. Ništa, sam gas. I ovdje, aha, dobro, laganini. Laganezi, easy, iskreno. Laganini. Jel ti bučit? Jel ti retardijem, vidiš, ti još mene da obori. Bojim se da je ovo trebalo skrenut vam. Dobar, ja a i ti se zezme. Osjećaj za feeling da je tako ja treba. Ja imam neki osjećaj za feeling. A tu smo, dobro. Poče, nema ovo ni kočnica, nema ovo ništa. Koči, da ti vidim nos. Ja, me sjeba, trk pip. Dobar, be! Ušuti, moram sam nekako sekunda. Da se dočekam. Aj ti sad prvi, onda ja prvi, pusti, sad ću ja pasiti. Nije valjda. Onda ja prvi. Udari me. Nećeš daleko. Aj polako, udara. Možda udarim. E to, tako. Daj, bežbaš. Ne imam micanje, Buraz. Restartuj, samo polako i ma beži, ba restartuj. Buraz, ja se držim ovdje. Ajde, sad. Ajde, udari me malo. Ajde, to, viš, idimo, obojica prelazimo. Pa pomažemo jedan drugom. Aj, pomažemo. Ajde, tu, voz. Evo, vozim ja, mogu sam ja nešto snage. Ovo. Aj ti malo i ti vozi, gaš. Neće im pevo restartuje, aj ti za pređu. Ovo je prelagano, vidio ovo, sam pravac ima, vidio. Ima, kako nema, mora se sam. Malo ispraviti. Aj, opet se zamrlo. Da, ovdje će tek zapit. Šta je babu? Šta je, buraz? Vidjet ćeš. Šta ću vidjeti? Evo ovako, ba im pa ovo easy. Lažeš. Lažeš. Vi vidite točkovi šta radi. Vidi ovo, ja sam pade. Dobre. Sam pao. Sam, skočio sam su, ja. Ne, molim te. Molim te. Dobro. Popni se točak, halo, vidi točak mi je... Impe, dobar se, još sam... Ima to još, jel? Jel? Nije. Šta nije? Ne! Jel to još ima ovog, Impe? Šuti ba. Buraz, ba nemoj to rad. Gazi hitnu. Nije to hitna. Nije da ima, vrat. U sirena, majmune, hitna. A idemo, gas. Evo me, Impe, prešu. Ma to je prešao sam prone, ne skiraj se, nema više. Impe, što je ovo neće auto? Ovaj neće da pređe ovdje. Jošak. Priješ me. Eto, hoće, moraš samo na čošak što ne imen je tako... Koji čošak bola? Pa sa strane gdje je to nisko. Majko, moja mjela. Impe. Šta je? Pogrešno stranu sam odabro. Trebao sam ići tamo, ne... Pa kako ću Impe sad vam? Može li na ikvenicu? Nije valjda, eto te švane. Bog te ne ubio. Prdaš ti mene, ovdje vidljivi zid ima, jel?
Nije nevidljivi zid, nego vidiš tu malo ima to... A nemoj mi reći radi ovog da ne može, jel ovo kamion ili šta je ovdje? A vidiš da ti je vatrogasna, vidiš koliko ti je to prednji dio ovaj, taj... Koliko ti je odšlo naprijed, šta je? Ne priđe ovo nikad. Ne! Dobar. Evo problem. Ed zap. Laži. Bog te ne ubije. Ajde, bježi odatle, bolan, malo! Ne bježi, ne miš. Te me udari, molim te, sam malo me udari. Ne mogu i pe, ja moram tek tu doć. Halo! Sam malo me udari, buraz, da mi doček dosigni ovdje ovdje. Ajde. Ajde, buraz, ajde požur to. Kako ti tak brzo to vidio? Ajde, ajde, udari. To, ajde. To, doktore. A mislim da je me najbolja, ja restart. Ajde, nazad, čekaj se malo. Vrati, stani. Aj, čovjek se zaliče na ovom taj trup i udara. Aj, prođi. Op, prođi. Prošu. Ma. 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 Šta je? Ček. Halo, bolam. Ajde, tu si. Ajde, sad imaš točkovi tu. Možeš te. Idi, jel? Oči još jednog da te udari. Aj, malo. Dobar. Ono ja govorim. Ja bo... Auj. Ne, nema šanse ovo prići. Ajde, restart. Ajde, bar sam tebi pomogu. Stajte, džaba si ti meni pomagu. Izvini, ali džaba. Što? Evo isto sam napravio, restartim se. Lažiš. Aj, javno. Šta sam restart? Nisi nikad pričao. Pa ti si profesionalac. Vidio ovo, ba impe, sam gaz držao. Pa ja, eto. Eto. Na kraju, ja svi... A realno, ima, ej, samo napravi pravac, brate, ukladno samo gaz. Ne može kada ovo nije ravno, evo, spunam, evo pravac, je ništa ne dira. Je ravno ovo? Boraz, evo vidiš sad kako padne. Džaba impe, ja napravim pravac, evo, točkovi su pola tam, pola vam, evo. Ja? Evo, držim samo V, on treba, znači, samo ravno ići, evo vidiš šta on uradi. A onda propadi, se malo točak. Cimaj polako. A nije, cimaj polako, to je jedno tri dana ići ovako. Ne znam što neće ići pravo kad idem pravo. Vučem u volan. Ne znam, ne mogu ni ja, evo ja sam sad zapio. Vučem u volan, ljudi moji, ali dobro, rekli smo specijal, tako da lagano. Specialty, tako je, pa nema još samo 12 checkpointova, brate. Još 12, ali kakvi, buraz? Kakvi? Evo, ako je ovakvi, ja ovo ne završ do zore. Al trka je topina. Trka je do, ja, ovaj, mu, ovaj. Do jajna. Do jajna, bravo, pa to je kulturno, do jajna. Do egova, do egova. Do egna. Sam vidio, ja već stigu. Evo što ne, ja znam. Dobar. Ne, zadnji! Šta je, evo što ne, ti tu impe. Ti prate mili, šta je ovo, buraz? Aj vozi, aj sad ti. Ne mogu, kako si ti ovdje sletio, ovdje treba te u Kenja. Pa zeznu, to je malo, ali ajde, samo pravo se namjesti i probaj. Čekaj. Aj. Malo prije sam ja to ljudno uradio. Nemoj brzo, moraš polako. Aj, pola aj, ljudi. Tako, to je to, pravac imaš pravac, aj. Imaš pravac. Malo lijevo. Ne mogu mi sad ništa, sam da spustim, znaš, prvu. Ja. Bravo majstri, to je to. Uspjevaš. A? Uspjevaš. Tek sam krenuo. Aj, možeš ti to. Misliš? A 100%. E, vidim. Jel da pada? A što ga nisi? A gledaš li ti u svoje točkove? Gledam, buraz. Gledaj da ti budu prednji točkovi kako treba, i to je to. Samo znam, to i gledam, buraz. Meni si malo prije bio kupao. A tebi bio. Vidiš da ne pokazuje nam isto. Sad je dobro. Nije dobro, et vidiš, to ti vidiš. Ne, sad ne padaš, to je. Aj vozi! Voz ga šone. Šut. Miško. Aj tu moraš brže, bolan. Znam. Već da pogledam ispred sebe. I pa de kako, ej, pa znam si ovo horora da si ovo uradio. Nisam, brate, mili. Alt F16 bi bilo. Alt F16, molim. Vidiš ti se, pusti i zapio, jel? Sad ću ti ja pokazat kako treba. Ovo će da potraje. Evo impe, lagano. Da ja ovo neću... A šta je ovo, brate, ne možete se popnemo ovdje. Da ja ovo neću ako Bog da doktorirat. Izgleda da hoćeš, no? Dobro bi bilo. S obzirom koliko sam padao s onim autobusima u tvom videu. Dobro bi bilo. Nemoj me samo brzavati, Boga te molim. Nemoj molim. Ona trka što je krsko prešao. Koja ja? Koja? Ona. Krsko došao prvi put, igra ljudi trku i pređe. Mi ne možemo. To je bio fail. Impe. Jebem ti boranio.
Šone, makni se. Gdje se maknu, ne! Tu sam koči još ovdje. Jo, česti, da Bog da susru. Op, evo me. Oj, makni se. Jem. Konju, bježi. Jao, Šone, zapeo sam na sredini. Šta je ovo oba? Jem. Ne, Bože. Dobar. Joj, kako sam se ovdje izvuk... Šta je ovo, ba, zapeo sam za ovo govno. Pa moraš na rikver cipe. Restartuj što? Ja sam tu mpungao, šta restartuj, bola? Šta restartuj konjino jedno? Au, kako si ti tu sišao? Šuti, ukenjalo, pao mi jedan točak impe. Kako sam ga vratio, to ni Bog ne zna. Ajde, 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 dobro mi ide ljudi. Nemoj da je kao rekao je kako vi to polako, pa te uđi ljudno, probaj trk, pa onda. Sišao? Gdje, dakle? Aha, odatle. Hajde što ne ubrzati sad. Nema ubrzat, ništa ne ubrzaj ja. Padnijem limpe sad, a ovdje prednostom checkpoint. Ja alt F4 radi. Bez zezanja. A blizu sam da padnijem, imam neki feeling za oči. Što ovo usko, brate, mislim široko. I ti ideš polako, ma jo moraš. Tačno je, tačno smo točkovi na sredini. Ajde, o Bože, idemo. O Bože, ajmo sad. O, brate, obojica smo. Ajmo sad, buras. Šta bi? Šta se dešava? Ne znam, nekakvi talas. Talas. Ovo je kreator, pa utrebalo ste 20. Ja preletim. Šta bolam prelet? Ja preletim. Jesi ti bodeš ljudinu? A? Dečko. Halo ljudinu. Vidi, dobro je, nema talasa. Moraš malo usporit, brate, prijećiš i ti inače. Usporit, prijećiš i ti inače. Mislim, preletit ćeš. Ja nisam doletio, a ne preletio. Ja sam sad pustio gas i nisam doletio. Pa i ja sam pustio gas, iskreno. Ne znaš kako ga ocijeniti. Sad ću ga ocijeniti. Dobri smo, mogu treći. Jep. Uč. Molim te. O, Bože. Nemoj i ti nam pravi društvo. Ježi! Nemoj nam pravi... Tani! To! Majmune, jedan, pa misli, ne možemo sad, nema šanse u traju isprvi. Bože, šta bolan isprvi? Pa nema teoretičke šanse. Ne, ba, jesi ti bodeš. Nema šanse. Ako treba isprvi, ja nikad ne isprvi. Jel treba isprvi? Ne treba, dobro. Ajde. Kažem ti, abor. Oj. Oj, dobro je, ukinio sam se. Kako ti ovdje, ovo moraš prije sad? Ne. Oooo, sreća ima crta. Clickbait error, ljudi moji, braćo moja. Ne, Bože. Ne. Vrat se, udar me, uzeoš checkpoint. Vrat se, helpaj mi. Ko Boga te molim, vrat se odatle. Evo da probam, ali ne mogu, nema šanse tu da skočim. Moraš nekako. Ne možeš onda, ne može. Pun ga, zalece od kraja rampe. Neće, zalece od kraja rampe. Čekaj. Ciljaj od prilike vam da me udariš kako god. Pa to... Nema šanse. Požuri! Nema požuri! Molim te! Au, Bog te ne ubio. Jel mi to govoriš? Stani, nemoj resetovat. Moj. Što moj? Eto ide, ideš on, ide. Ide. Vsd. Pa to i radim, buraz. Aj, cimaj. Cimi ga, to. Ovo, ako se izvučem odavde. Zacimi ga, Šone, to vas ne pravo. Jo, ljudi. Okrećim se, ja padam na ovu stranu. Aj, neće, ajde. Vozi, ma to, samo točak, malo ga. Zadnja noga, Šone, pišaj kod cuku, ajmo. Pišaj ti, jebi se tam. Pišni ga. Impe. Digni nogu, Šone. Nemoš, eto. Treba izgubi, 15 minuta izgubi ovdje. I sad ću pasti ovam. Jebem te život. Oj, brate, mili, nešto to ne ide, men se čini. I men se čini. Men se čini da bi bacao... Česti oču, ovo ljudino. Oču ti, ja vam piša tašno. A dobro se ja rekao ljudi, nećemo ovu prijić sad nikad. Mislim, ja neću prijić. Impe, slušaj, jel nastavi trku, ja sam već pogudalio od ovo. Nije valjda ba da si tu zapeo, prelakano. Ne, pa tek sam pao, meni goriš, sam pao ovamo na kraju, razumiješ. Aj, kako si uspio ovdje. Vidi ga, što ti radi? Ma ne moš prijeći da si ljebova, bogova, znači da si... Da si... Joj, ljudno, ljudno, pa ti si legenda. Ajde, seri, i tebi je malo palo da padniš. Jesi kuko, joj, sreća ima linije. Joj, ja ne mogu doleca do ovog ljudi.
Oj sad kad, šta je tamo? Buraz, tvojih cisterni dole ima umoru koliko hoćeš. Nema buraz, svaki nije put restartim ovih, malo, ovih, pa ja. Vatrogasnih jedinica. Mhm. Ajmo. Pa nema hljeba. Brate, mili, pa šta ti je, pa nemaš snage nešto? Pa ne, nema, nemam snage za ovu. Pa ja, zalet se lijepo, tu no, gas, fin, malo ga ljevlje i tu i tu. Kulturno, pa prvi put sam tako prešao, ko što se bravo vlasti. Legend. Evo ga. Eto. Svaka čast. Svaka čast. Opet dala. Isto. Ajmo da. Jebem te život. Al vidiš li ti govneta? Ej! 80, ma 90% cisterni je na ovoj strani. Dva točka u zraku. Ovi, kako zove, majde jebio mati. Kako zove ovo? Kako ovaj, vatrogasnog kamiona ovo? 90% je vamo na platformi. Dva točka u zraku, on ne može prići. Čuješ što sirene? Ne čujem buraz, ba idi tam prelaz to materit. Idi ozbiljno, prijeđi ako možeš buraz, vidi šta nas čeka posle. Nema, on ne može ti, impeti, ne samo odmažiš tako, ali majke mi. Majke, meni treba samotivacija jer sam vidio šta me čekaš one. Impe, ti meni samo odmažiš, šiš, čuo sam malo sirene. Šta ja te... Pa buraz, ti da nisi tu, da ne stojiš, da ne gledaš, ja prešu, ali ti pošto tu... Ne gledaj me, ne vidim ja tebe, ne vidim. Idi bolam, pa ne vidiš me od zida ovog. Pa ja. Pa ja, pa ja. Eto ga, tu je tu, bravo majstre. Eto što me ne vidiš. Uspijevaš se. To, ajmo naprijed, naprijed, gaz, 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 gaz. Ne, mora zalet. Mora zalet, pa nisi vidio šta se desno. Hajde, moraš tu puno. Ma jok, sad ću ja past. Na sljedeći čuj ti treba veći zalet. Bravo majstore. Suca. E sad me neće se zeznu. Ne, ne, nemoj ti meni, moram veći zalet ufat. Malo prije sam se zeznuo, a možda ću i sad. Sad ga majstore, idemo! Izlet ja. Et vidiš bro šta ti radi. Impe, ej slušaj bro, ja ću, be, nemoj molim te ratu. Pa ja koji zbog tebe padam. Idi, slušaj, ev, ne da se dogovorimo. Idi prijeđi, idi nastavi trku, nemoj tu da stojiš, ja ću prijeđi trku. U što hoćeš da skladimo. Već ti znaš da ću ja pasti i ti namjerno tu stoji. Evo, evo, voz, ako možeš završi trku, završi. Mogu, evo, znači ljudi, ja sam već izgorio. Gledaj sad ovu. Ne, ne, buraz, ti. Pa nevjerovatno, o šta je ovo, šta je ovo, ljudi, ljudski, ne mogu dočekat, ne mogu ni dočekat da ti završiš ovo, ali ne mogu ja doći do platforme. Pa ne možeš dočekat platformu. Pa ja tu. Ajmo sad, evo ga, pun gas roki. Sreća, pa je zadnji pogon. Bože dragi, šta ja radim, ljudi moji, braću moji. Oj, šta je ovo, brati moje. Ti nisi ono jednostavno, ali vjerujte da nije. Ovaj zna igrat, ljudi, ovaj zna igrat. Ja ne znam više, vi trka igrat. Nije znam igrat, nego ti ne znaš, nije da ne znaš, nego ti ne trubi se. Ne znam. Buraz, pa što bi se ja nervirao onda džaba, ako da mogu prijeti. Vidiš li ti smeća? Otrk je šta, on meni ubacit će. Pa ljudi moji, ljudi vi ako ovo ne lajkujete, ne više GTA 5 trka. I ovako je upitno da li će i biti. Tako je. Ne, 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 buraz, nisam ja za ovu. Ne, ne, ja sam botina za ovu. Jel to još nisi prešao? Ma jok, ne mogu doći do prvi, nijednom više nisam ušao do prvi od onda. Aj, aj, sad ćeš. Sad ću. Sad ću, gans! Neću. Buraz, pum gans! A šta te zaza? Ne mogu doći do platforma. E, ali znaš kako, ne, ja sam to skonto. Polako se spusti tu da onda voziš. Ja pa tu i radim, buraz. Tu i radim, evo. I onda gaz, i onda pun gaz, ja. Jaba, pun gaz, sad i gaz. Ma jaba, vi, evo ljudi, vidite, ne mogu doći. Bukvalno udarim prije. A možda ti valovi dole zezaj. Nema vala, ne bude vala. Pa kako onda? Ne znam, brate. Idi, pokušaj ići već višim dijelom donji rampe ono gdje skačeš, jer ima, ja mislim, jedan viši, jedan kraći. Evo sad sam uspio. Moraš sa desna na lijevo ići. Pa eto, to ti ja kažem. Sad sam proletio. Bože dragi, dobro će biti ljudi ako zagodno ovo završi. Eto onda znaš, napravi ga tu, izbalansiraj šone! Izbalansirao sam ja sebi mozak. Balansing, to je to, ajmo! Au, bura, šta je ovo? Jel ozbilj, imaš šta za jedan? Au, uvijek ćeš, možda. Koči, koči molim te, dobro je. Ajmo dalje. Uvijek ćeš, šta je ovo, a braću, nema šanse ovo. Auuu! Jel ozbilj. Kako zezno? Dobro je, sam da nema wall ride-a, buraz. Pa nije wall ride, ja parkour je više, ali kako je ludo je. Kako je ludo, nisam ni svjestan.
Mudo. Dobro je, bila nije Mudo, već Ludo, konjino jedan. A budale i ljudi moji, šta je ovo čovjek? Prve ti si izgorio, brast, ti spuku kako lajsna. Ko fosna. Ko fosna. Pa ti tu stojiš i dalje, pa zato sam ipao, ubij me ako. Pa zato sam ipao, ja tebe kad sam vidio. Ej, kaj ja tebe kad sam vidio, pa buraz, rekao to je to. I mi se rekao učini li on, ono ti. Pa što bila ne ideš, opet sam isto. Pa zato što sam te vidio, buraz. Vidio sam, ja sam tebe u zraku vidio. Ljudi, 100%, impe, idi bolad, prelaz to. Evo, sad sam stvarno. Jel to nije stvarno očno nijedno? Nisam nijedno. A daj, buraz, ti se sprdaš sa mnom. Nemoj to rad, pa nije ljudima zanimljivo da me puštaš, jel tako ljudi? Ne puštam te, brate. Pa kako ne puštam, tam završi. A koliko ga pušta kad pomažemo jedan drugom? Pa drugo je pomaganje, buraz, nije ovo pomaga. A evo, pomažem ja tebi. Pa što kako pomažeš, tu mi sam živce razuješ. Evo, odšu, jesam, odšu, jesam. Ljudi, hejtujte ga za ove stvari, recite nije zanimljivo kad čekaš ovo ono, slobodno ga hejtujte. Za ove stvari nije, pa buraz nije zanimljivo čovječ. Nećemo, možemo igrati Impe trku, to je najbolje 3 sata da igramo trku, zato što ja ne mogu priđati, jel ti normal? Urazba, to je do mene, razumiješ? Slušaj ba, pa moram da naučiš. Ma nema govora, nema. Dobro, ajmo sad još jednom za kraj past, ima li ovog ovdje? A ostalo ti još jednom. Vidi ga dje! Pa idi vozi, sad ću past, ušta ušta skladim. Nemoj ići samo lijevo puno, molim te. I sve će biti u redu, znači peti put griješiš na jednom. Evo. A ti slučaj. To sam lud, evo prešao. Aha, uspio si, bravo. Jebo te, barani. Praleću znak. E, meni clickbait arrow pomogu. Clickbait arrow, jebo da. Dobro. Aleluja, trebalo posle 15 godina tu, jel ovo taj trup da odmah izađe. Ništa se ne skira, zato ja nisam nišu. Šta je ba ovo im? Ludlo, ludivo! Leti ovo budlaš. Dobro, neću komentar sad ništa, ne potrebe ljudi, jel da? Kako ćemo mi ovo prijeći, ja ne znam. Ne, ja mislim da ne potrebe, jesi išta komentarša. O, pa nije teško. Evo ja drugi put idem. Ja sam ga zas. Evo me im. Hajde ovo iz. To je to, brate, nije teško, nije teško. Ovo iz. Učinilo mi se da je teže. Halo! Ne mogu, ne mogu, sam idem, bro, evo kočim bez zadnje. Au. Aaaa, jedna. Lažeš ti da se izbuk. Jedna. Dobro. Molim! Ma deba, mate, da mi je vid to ubodaleto što je ovo pravno. Ljudi, inače, ko ne zna. Kad god napravite trku u GTA 5, vi morate prvo od nju prijeći kao vlasnik te trke, da bi uopšte trka mogla da bude javna i da je svi drugi igraju. Znači, da je meni bilo vidjeti ovu budalu što je ovo pravila i testirala da li može prijeći, da li ne može. Razumiješ koliko li on padao ovdje, boga ti pita. Ovo je easy. Evo me, odmah sam tu. E, sačka, sada se malo zalet. Ajde, ti ufat zalet. Uhvatim pravac. Ajde, ufat pravca, ufat zalet. Ovo vam iza nije bilo teško, ali ja buraz padam isto polj. Pa dobro. Easy, ja. Dobro, možeš. Jesam majmun, nisam se ispravio na vrijeme. Nisam ctrl na vrijeme držao. Znači sad će to ujel. Budalaš. Nisi pravac napravio. Evo pravi. Čekaj, mora malo više zaleta ufat. Mislim više, bolje. E, jesu to ovo lagano sad meni. Koji? Boj to za easy, ba to. Jebote, hao. O, nemaš ti tu snage. Pa znam da ne. Evo imam pravca, a? Aj. Malo sam bliže ovoj desnoj ivici, ali... Aj, aj. Padam ja, moram pasti jedno. Samo ctrlo odmah, drži ctrlo da ga... Ctrlo da ga... Ljudi, peske mi je stao skroz, ali ne vezi. Svaku čast. Aj, ba, sve jedno si ružan. Aj, marš govedo jedno. Hoće li to? Tu je lakše sad penjaš, jel ne? Ne znam šta te rekao. Dobar! Dobar, evo ga. Dobar. Jes preču? Evo sad se penjem gore. Ajde. Evo restartujem ja. Šta ba restartuješ? Pa uzeo checkpoint tu sam, ajde buras. A uzeo se ču. Ajde polako. Impe ovdje na zadnjoj se pazi. E tu se pazi, tu se pazi.
Bravo. Bravo, bravo, eto checkpointa, dobar. Sudio ti budale. Dobar. Sve budale što je napravio. Pa, Bože ti budale. Bože ti budale. Nemoj ništa govorit. Ja ne znam gdje je čovjek krenuo. Nemoj ništa govor sud. Ovo može ovom direktlo. Direktlo, ovo, direktlo, sam sam direktno. Samo sam ti ja pomogu. Aj ti ovom meni pomozi. Ali dobro, maža ovu iz. Samo ti vjeraš, samo se makni, znači idi, vjeraš s puta, ide baba ljuta. Čekaj, brac. Aha. Ja prije ovako. Ovako i treba. Bravo, majstore! Mislim, ja padam. Dobar. Moraš, moraš sa shiftom, znaš. Čekaj, čekaj! Zapij, bok te ne ubio! Vidi ovu, udar me. Udar me, molim te me udar. Kako su uspio tu zapeti, molim te. Vidi ovu, točkovi uzdra... A nema, ti nisi čovjek retardira. Ne mogu vjerovat, bro. A znao šta ću napraviti ti ovu uraz. Brate, ne... Buraz, a znaš kada će ovu priznit za 3 godine? I onako ne zna igrat ovi trke. Ljudi moji, i onako ne zna igrat trke. A daj, brate, ja bar rekao hvala. Znaš te, hvala, ljeba ti boga, bio prešao. Pa ti sam ti pomoć. Idi, bježi, vozi odatle. Ljudi, vi ako ste, ja vam mogu obećati da ovo više ne snima. Gledaj, ovo isto ste zaglavi, pa kako, dje? Nije, ba sam ga cimaj, vam. Nemaš dje cimat, Impe. Nemaš dje cimat, ljudi, ali vidite ovo. Gdje ovo treba? No šta, restart. Kako si uspio tako zapet? Ne. A vid, stvarno se može zapet. Ma ništa mi ne govor. Na to prešao si. Ma bježi gom. Gurni me, alo! Daj, malo. Budale, neće. Ali pa je to tu checkpoint. Ja ne znam sad gdje tu treba. Šta je ovo te... Gdje trebaš ono? Nemoj mi reći da je ovo ovo. Ako je ovo, zašto je on dolazi? Aaaa! Nije valjda ovo. Jel ovo pravo tamo trebalo? Meni se čini da u ovu tubecu treba. Ko je ubalo na tubecu? Tubetinu tu. Ovdje! Lažiš. Bo, čini mi se. Ma ne, šanci, ne ovo snage, boraz. Normalno. Ja sam sad se udario, udario sam bočno. Ima, evo, ma to... Ti se vrtiš, jel? Ma evo, vrtim se unutra. Tu je moj kral. Sad gdje treba iznaći? Gdje treba iznaći? Lagano, brat. Ne, ovo. Easy. Dobro. Aaaa, jesam u... Ja treba više ciljati lijevu stranu. Nije, više desno, brate. Više je desno. Šta desno? Ne, ozbiljno. Nisam se ja vrtio u tu nikako. Pa zato ti kažem, više je desno u ciljaj da lagano ne iđeš na ovaj wall ride unutra. Pa evo ovako, vidi ovu udar. Op, to je tu, ja uspio. Jesi siguran da tu treba? Uspio ja. Opet? Ja. Ne, nema hljeba. Ima ovaj ovdje plavi wall ride, treba tu izaći. Jo, ne znam. Ma ne, vidi budale. Pograšno ja, vidiš ti. Pas. Što je bilo? Dobro je. Nisam namjerno brzo. Jaj, zbog tebe ne pređo! Čekaj, treba izlet na wall ride, jel? Ja balk na taj plavi wall ride. Nije teško. Ma nema impe, men snage, brat. Ne znam kako ti uspješ. Evo svaki put uspješ. Jo, na točkove, udarim ja točkovima, ali neće on. Odmah se dole, idi kad dole znaš, napraviš odmah sebi brzinu. A nema ljeba, boraz, onako ne znam, ne znam ovi taj tropove priča, ne wall ride-ovi. Evo. E, ali ja ne znam izletiti iz ovog. Če traje izletiti? Vrti, vrti se šone, vrti se šonadin. Napravi sa mnom mission, da vidiš. A dobro, easy, sad ću uspjeti. Ne bože, sad ti mene zvesti. Svaki put. Dobro. Dobro, čak ja prvi, ja sam iznad. Ne, govor, ajde. Ajde, neće! Znao sam se, da baš treba lijepo izaći na tu plavu. Bravo, majstor. Ma kako zna, ma ti kidaš to. Ti druže ispraviti. Što najgori. Svaka čast, stvarno. Džižu. Džižara. Ja sam nastreću ovu prešu. Usruo sam se. Oj ljudi, Impe! Imaš podijelu ovdje ovih wall ride se dijeli na dva dijela. Slušaj! Tu
čuješ ti? Ništa mi ne govori. Slušaj, ti iz dole. Slušaj, Impe. Vol rajd se dijeli na dva dijela. Ti moraš na ovaj prvi izlet. Slušaj me, nos me svrbi. Znači, nešto neće biti kako treba. Ajde, ajde, čekam te, ajde. Ajde. Buraz. Ajde, ajde, imaš ga. A šta ga imaš? Imaš, ajde. Da mogu izletim na ovo plavo kako. Ajde, sad je tvoj. Tvoja prilika, tvoja šansa. Ajde, sad sljedeći krug. Zviz fino, kulturno, sa stilom. Mišem. E, bravo, to, doktore, ajmo. Bravo, ajmo. Bravo. Pa ti smo to. Ne vezi, ajmo ponovno. Šta ću mu ja, sve šta ajmo da ponovno, radim? Ajmo ponovno. Drž me odatle, makni mi se odatle i žuti. Ne, vidiš bolje... kako je meni. Impe, svaki dan je meni maks tobom. Bolje ti je maksa i žuti. Ajde, joj, ali me nervira ovo wrong way. Kako volam wrong way? Bravo, Impe. Uleti. Glevo, pa čepke. Ajde, čekam te ja. Vidi ga, gdje ti? Ajde, moram jedno. Ajde, buraz. Čekaj, malo pepsija da uzmi, malo da, da... Ljudi, gotovo, ovo je specijal uveliko, razumijete? Bravo. Odlično. To, Rocky, dva kruga napravi, jedan, dva, da stekneš tu brzinu, razumiješ? Može sad. A ti sad. Eto. Na, ali vidi, brate, ja sam mislio da će ranije krenuti i onda me zezne i onda se vratim i onda Buraz, hoću opet i eto. Evo, slušaj, moraš Impe dva kruga unutra napraviti, čisto da stekneš tu brzinu, razumiješ? Nemam ja brzinu, nosi krike, nego ja ili zakasnim ili poranim. Pa sam mišem napraviš se, pa ti meni objašnjavao ko bejaki bit sad on zapio. Ajde, sad. Bravo, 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 doktore! Sam da znaš, izlićeš na prvu, ideš desno, prva desno. Dobro, dobro, to, easy. Tu. Aj polako, ja sam udario u platformu. Hvala što si mi rekao. Alimpe, ja sam udario u platformu i mene odbalsto, ja sam nisko išao skroz. Pa ja sam nisko. Ali znaš šta kontam, da može i od ove, od ozgo. Se prić. Ja sam mislio... šta više, hvala dobre, što dobre. Si mi rekao. Ja, ja. Buraz, baš te ajde. Hvala, od srca. Aj polako. Što bi ti rekao, čuješ ti sirene? Ove, hitnu. Čuješ ti hitnu? Ču. Bravo, doktore. Ma ti stoji iz doktoriru. Ma nema te jačik. Doktorizam i renesansa, idemo. Aj vam. Vidi, ja pate, gledaj, sad, sad previše bravo. Gore, vidi. Ne, vezi, bitno je, checkpoint je sužao. No, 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 idemo, nastavljamo odmah. Lupa, odmah, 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 odmah. Šta je ovo? Molim. Impe, mislim da treba... Skontač da treba, pa ja, lijevo, pa ja lijevo, idem lijevo, gore. Strelca, ja gore idem, reku, šta je ovo? Još si timo odličan zalet. Ne, vas... Čekaj, jel treba na to gore ili... Na ovo, na ovo. Te jebla haoba. Nije vadi, jest, au. Al vidiš, ima nešto i posle, razumiješ, nešto pokazuje. Vidiš ti gdje ste sad. Auuu, nema šanse. Treba da unutra isprve što najbolje. O nemoguće, Buraz, pa jesu. Ja imao dobar pa zalet. Pa imao ti smogu isprvi. Ali uzmi zaleta i samo gas. Mislim da će, ovo će biti lagano, valjda. Kad ovdje i zapnem i ne priđe. Buraz, no. Impe, šta ti misliš da... A možda treba tamo, majmune. Tamo, ja i ja pa se... Pa, ja tebe slušam. Ma ja šta nego treba ovamo? Ja, ja ti vičem, budali. Ma eto ti meni viče. Eto, ja, on meni viče. Kako me odmah lagano ovo baci gdje treba. E, vam mislim već da ne treba im. Evo mene, baci. Čuješ? Treba. A treba, ja šta nema. I tamo, spun krug. I tamo, sve mura, se isprbi. Lažiš. Boga. Jo, ja preleti ovdje ko ljep. Aj, molim te. Ma ja isto tako Impe, nije ba... Nije teško, nije teško. Nije teško, sam treba na... Treba ga skontat. Treba ga skontat. Ja ovo sad preletim. Ovo je ti... Dobar. Ne. Ne! Isto, isto. Bravo. On isto kod da ima one slajdere sa strane. On klizi 30 metara klizi. Klizi, on klizi i klizi, vrate, kod da mu staviš... E! Isto kod da nema par tona u sebi, ne, kod da je pero. A neka mi u... Lagano, brate, sam treba odmah. Odmah, znači, malo treba skočit, vidi ovo, ovako. Kako, easy. Evo, pao sam. Nema veze, ali sad znam kako. Vidiš ti ne ti, treba puno gore, ne treba puno naskok što neći. Znači, skroz malo. Malu rampicu. Ovo je kao ti meni valjao da me udariš jednom. Evo, vidiš.
vidim. Ne možeš to, ne možeš se... Ali čiji, ali koja, je, pogon, koja mu je ovo loka, neke zadnji, zadnji pogon. Zadnji pogon, brat. Evo vidite, samo ovdje ga, evo ovako. Ih, evo. A ja previše brzine imam, to je problem. Ja ću sad upat zalet. Zalet, zalet. Aj ti prođi. Prođi da, da te ne smeta. Vidi evo, sad sam prenisko skočio. Ovdje malo višlje treba ići. Ovo će da bude zanimljivo. Evo ga. Nije teško, ali teško. Evo ga. Evo, sad je ekstra. Evo, ekstra. Joj, bož. Idealno. Čekaj, ne! Uj! Ne! Dobar. Idealno. I meni, meni je sekunda. Joj, nemaš dovoljno, možda brzi. Ma ima. Imaš. Jaj! Nemaš dovoljno. Morao meni nešto, ne. Morao meni nešto ukenjat. Ukenjat se u život. U život. U život. Jebote! Ja sam dijete debil. Pita. Šta ti je, šta je bilo? Kako? Zakučila poraz, rekao da slučajno nema šta je između. Buz me pogura naprijed, ja po košci udarim. Neću prijeći! Do krstodana sljedećeg godine. A ne znam što si to uradio. A bože ti mene oprosti. Što si to uradio, Buraz? Ne znam. Nisam namjerno. Mene ovu nisam. Spasio ja tebe. Ja tebe spasio. Pa ti s meni on mogu, ja sam mogu ovo iz prvi. Aj čibe, čibe, čibe. Aj. Molim, ja sam doktor posto. Aj, vozi, bježi, bježi. Uj, dobro je. Nemaš brzine, imaš, prelet. Imam nešto. Pa ja prelet. Bože, dragi, šuti! Preleti, bolo. Šuti! Evo ovako treba. Da. Dobro je. E ne kočio više ja niđe. Gdje je ček impe. A vidio sam sam da je posle hrčak taktika. Al kad dole. Laži. Dobro, evo me prešu. Sam s tobom pređem iz prvi. Ja ću da se roknim. Jo! Ma ja ću da se roknim. Na to kraj, je li to finiš? O kakav finiš, moj brata, tek smo počeli. Kakav finiš, ovo može ovako ljuti. Vidi ovo je prve dvije znači kukuhu, pa s pjesmom. O, može ljuči, mora se polako. A treća tebe buni, ja. Evo, prešao sam. Ajmo ovako u doli. Ne, govor, dobro sam ja. O, u bok te ne. Uraz, moj, pa ja sam debil. Ljudi. Ja sam djete debil. Ne mogu treću prijeći. Opet treću. Aj polako još dva put, padneš i treći put prelaziš iz prvi. Vidi, evo, gdje sam ja zapel. Treći put iz prvi. Što je najjači, prvi put sam bio najbliži. Prva dva puta da ovo prijeći. A vidiš ba, treba ići polako, bože, ne, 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 ja ne sam budala. Ovo je, ovo je nerealno, ovo da mi neko priča, ja moram... Jel opet reći? Neko... Jok šesta. Pa još dva, to ti je to bura. Znači, ovo polako ga moramo. Ja. A šta sam ja, Rocky? Dobro, prva uspješna. Jel mogu ću ovo da sam ja uprašao? Predivna! Molim ti. O bože! To s one masteru! Evo prešu. GG. Dobro je buraz. E sad samo ravno moraš na ovu platformu slet. Jel bogat? Mhm. Ne vjerujem. Aj dobro. Ja pokupio checkpoint. Impe. Gdje si ti kočio nije? Ovi ljudi se bodu. Šta je sad? Jesi to već uzdao checkpoint? Kakav čekman je? Aha, nisu. Moraš na ovu platformu dol pat. Gdje sam ja, evo gdje voz. Aha, tako, direktno je ona. Ja, ja, ja. I sam... Fuuuuj, oj, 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 dobro je, dobro je. A brate, šta je tebi ovdje bilo teško, da mi reci? Nije tu ništa, tu sam prešao, pa možda 3-4 puta. Uj, dobro, brate. Dobro. Jesi, pao dole. O, uzo je checkpoint. O, dobar onda. Vi znaš šta je fazno, što kad patneš ono tebi odbaci. Moraš baš perfektno pas, brata. Ja
A ja dobar nisam padao perfektno. Ne, ja sam direktno na točkove i nije me odbacilo ni milimetar. Vidi ovo. Šta je ovo? Pa kako su ovo bubrezi? Bubrezi? Zarezi. A tu ću, eto, evo ja sam tu tek. No, ja odošem, ja zeri. Dobre, uspio sam. Nema pričat sam kad si naučio, znaš. Šut. Moguće da se govno neće ovako odba. Ček. Ovdje se mora znači poravno. Ja opet zarezi. Jel ti mene sprdaš da sam ja ovu zaglavio? Impe, ja tebe čekam. Ne, čekaj. Moram, sam malo. Moj, ne kreće. Nemoj kretati, ja neće se pomjerati odavde. Ne. Impe, sekunda prelazi. Slušaj, ali ja tebe onda na rikvjer sudarim. Vjerujem, buraz, molim te, nemoj me ovo raditi. Ja zapnem, ja tebe udarim, ja zapnem. Nećeš zapit, zato što ti ja pomoć, buraz, tu smo obojice. Nemoj, molim te, buraz. Nemoj, molim te, čekuo smo ovdje 3 dana. Ajde, molim. Ne. Evo, ajde, restartač. Ne mogu vjerovat, buraz, za stolki papak. Ne možeš, man, daj, druže. Neće me sniđete. Da, bješi. Evo ga, prešu. Ne mogu vjerovat, ljudi, moja razočarao smo, bez zajebam se. A da, buraz. Pa ja sam sad to glup. Sad to glup. Dobro, ne vezi. Sad ću ti to preći, nije teško, ba. A baš zato što nije teško. Dobar, sam pazi, nemoj da ti bubrezi odu. Kamen u bubrezima, možeš izbiti lagano na tim zarezima. Meni se čini da si opet pao. Dobar, što nadne, dobar, bravo majstore, ajmo gazga. Ne, razočaruo si me, druž. Ja tebe razočaru, vidi, ali on lik, svaka pepčar. Znači ja tebe udarim i ostane... Ali ne bi ostao zato što bi ti ja pomogu, jer ja sam tu udario te na Rickversboro. Na Rickvers bi me udario, pa šta mi znači? Zato što bi onda točkovima mogu uhvat zarez. Ne može tu, kad staviš tu je gotovo, tu moraš ići. Može. E sad se pazi, imaš tu boost. No, već sam bio ovdje. Pa ovo jedno. Bogati. Pa bio prije tebe. Pa kako se uspio pazit? Nisi ravno išao. Uf, sekunda. Malo da se očeo na boost. Boost obiti. Pa boostalo me što je najjače. Padaš. Dobar. Isto preletio. Kakve su ovdje kuće? Zamisli da se u kuću upao, pa ne ja... Izgubi health, Impe, ja izgubi health! Ali ne mogu izaći iz kuće, znaš. Kako ne mogu izaći? Matari. Ne, pa... Jel pa tu finiš? Zatvorena. Pa meni se čini. Jest, pa u kući, nije ba zatvorena, evo u kući. A u kući? Nećeš valjda. A neć. Ne, nemoj ovdje, trebamo zaleta gorla, dobra trka, ej, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Vidite, al, na. Vidje odošli ovo, vidje odošli, jel vidiš ovu? Ja ne vjerim, odošli sami, kao jedni gotovi ste, vi nije ovo za vas, braćo, like, share, subscribe, mi se vidimo i čujemo uskoro u sljedećim videima, posjeti Impeta, aj zdravo, pola.